protiče dan sa jednim skupštinskim radnikom koji se pokriva kašinskim ćebetom. Ja sam vam šale rekao da to 800 euro važan, brate, ovo je 80.000 euro. Vidite li šta je tu pedigreja, kao moji kerovi. Vidite pedigreja, tu ima toga, brate, oko celog ćebeta ti pedigreja, pa svaki za nešto. Evo recimo, ovaj vam kaže, vidite ovo, znate što ovo znači? Ovo znači, sad kad ja ovo prikazao i ovo ćebe reklamirao da ima vaša kod mog kera, pređu vaški tu. I sad mi počnu češati i grickati. Ja ovaj broj prikažem i znate šta oni urade? Ja samo tamo moram znati koja vrsta vaške je. Tu moram, brate, malo više da zahvatim rukama u budžet da bi to sve izanalizirao. E, kad ustanem koja vrsta vaške smokera pred onoga ispečetirano papirima golubljim. Golubljim pečetima ima puno tih papira moja supruga tamo. Ona to skladišti, brate, ona to... I tu se trka sa tim mojim skupštinskim drugarima. Pa da, rekla hoće da ima tih papira pečata do 3 sprata. Znate šta, mi imamo zgradu celu. Evo mi sam. Ne. Šta to nije više u modi. Celu zgradu imam urađenu, ali zezno nas je. Znate, taj što nam je radio radove napravio grešku. Nije nam u podrumu napravio balkon. I nije nam, da, pa zamislite da nema, sad vi imate podrum, nemoj što izađete gledati prirodu podrumu. I znate šta nam još nije uradio? Nije nam gore, na tavanu, gore tavan, znate tavan da je gore, ono tavan, nije nam tu, na tavanu, tavan, znate kako tavan ide, nije nam tu ostavio prostor da igramo šah. Napravio nam mali balkon toliko da ne može šahovska tabla ni ona kineska mala magnetna da stane. Eto, ne daj Bože da neko stane cipalom Quattro Gucci, ma ne znam te marke italijanske, to nama bre idu i dovoze. Znam, brate, posle 2 mjeseca ništa ne isplaćujemo vama. Nemamo para, brate, kad mi kupimo te marke. To što ima to što se tu reklamira, mi to uvijek vidimo na tim kutijama. To mi sve tako mi to glumimo, znate. Ne glumimo, mi to volimo, brate, nama to duši. To nama došli, brate. Nama kad zapala ona trči televizija, padne ti sakon u pantiza. Ona što ima u ćošku, ono, znate ono? Ono, hop, skok, panter, to, da. E, kad oni zapelaju, mi se odmah setimo juga. Da, tamo daleko i tih pesama. Da, nama prodaju taj nacionalistički gen. Tamo, da i to. E, mi, te su pesme slične. Samo malo harmonike ima više i onda tako ima, znate kako, i malo se krevelje te. Te što imaju ono što guraju ono. Znate ono što se otvara kad čovjek pije kafu? E, i žena pije kafu. E, sad njoj ono na ono da što otvara. Ono što otvara. E, to je neko to. Kad mi imamo za smeh nam gurnu u dupe, da bi se smijali vama, da ne bi bili isto tužni ko vi. Šta bi država ličila sad? Vi tužni, mi tužni. Jo, bilo bi glupo malo, da. Onda mi se non stop smijemo, pričavamo bajke, a vi te bajke slušate i vaše spavate. Manje nam tableta tih što, ja to ne naplaćujemo ništa. Sad ćemo otkriti tajno što stavljamo te tablete. Aj kasnije. E, te što pevaju na toj televiziji, pao ti sapona, ja ću ti, ko našim šoferima, pa nas voze u Padinsku. Brate, tamo u Padinskoj napravimo zastoj. Znate, ono jutarnji kronici, ona naša, uvijek jedna istu imamo onu. Da, ono što je ne damo hranu, jednom nedeljno nam dajemo hranu. Da, to mi svi skupimo iz kantine i mi njoj to dajemo kao, ona je radi honorarno. Dobre, ona je podvig generacije. 40 godina honorarno radi. Još ti to je nagradio, ona ima tih ordenja puni jedan zid, ona isto skuplja ko naše žene te, one goluplje fleke na papirima. Da, to te za kerove. Mi to imamo i za mačke, sve što nama živinčata, te toka dođe, mi imamo i krave. Ja na trećem spratu krave držim. Da, krave. Čuo sam da krave na većoj visini bolje mleko daju, više kisonika ima. Promaj otvori im prozor da im duva promaja i kad muzu mleko, onda se sastavi kiseonik sa mlekom i po toj nekoj, imamo mi tamo tu formulu, čitate nama taj, to mi platimo, ljude sve to rade. Dobiju oni, dobiju i dinar jedan, da. Jedan dinar dobiju, mislim, godišnje. Honorarno i oni rade, da, honorarno. Tu se oni uče kako se pipa ono mekano i onda oni nama, da izvinete, kad ti šoferi nas voze da Padinske. Šoferi za Lauču, kao mačori u februaru. Zašto za Lauču? Verovatno ovi, brate, ovi što su ih
Kancelovali. Pa možete gledati moj serijal, ja sam na 4-5 serijala ti snimio i gledajte redovno pa ćete shvatiti priču. Evo što su kad im ispo sapu naše šofere pelcovali iz straight te čete, gay straight četa. Kako ide? Ne. Gay streljam te u četi. Ne, pardon, jao, isto izlete mi. Ne streljam. Ne streljam ja gay, ja volim, gay, da, glasam za gay, može gay. Jel, bez geja ne možemo u Evropu. Kako ćemo dalje da kupujemo te zgrade i to tako to? Ja mislim i u Evropi će nam neko kupiti. Tamo imaju više para. Ovdje niko ne da nam za zgradu nek 10 dinara. E, ta gej streljam te čet... Ne, gej... Ne znam tu reč, ali neka... Zna da se radi o nekim tim PC, te strateške igre. Horde, masovne... grupacije, kako da vam... Vi to znate šta mislim. E, kad im on zatopi, iza, kad im se pečati, onda oni pobrkaju lončići ili za uruč, dok uvoze oni na to padinske, oni za arauču kao mačori u februaru. E, onda mi moramo da ih smirimo. Da bi mi njih smirili, da ne bi arlaukali. Znate šta mi uradimo? Nećete verovati. Mi kupimo mošu s odvučice. I mošu sam od Vučice, mi lepo auto, pre nego što će oni doći na radno mjesto, mi to sve popunimo, sve te tako opore, da oni to osjete. Oni zaraučuju dalje, ali manje zaraučuju. Znate što nam je mošu od Vučice? Mi u WC-u skupštinskom imamo prikupljača trdeža. E sad, ti što su gej mitraljez ospem po tebi u četi. To taj. Kakav mitraljez? Jao, Bato Živinović mi sad. Mi stalo imamo, ja se izvinjavam, mi imamo flashbate. Flashbate Živinovića. To nama stalo se glavu. Sudijska neredba, to nama skreše, znate. I nama izlete treće. Stvarno izvinjavam ako je neko iz Evropske gleda ovo. Nemojte to za ozbiljno. Mi se malo šalimo. Ovo je video šaljivi, to ništa nije ozbiljno. Sve ovde kao što se kaže za političara. Političari pričaju, da, to je tako to. E, onda, kad ovi, mi to, taj prdež skupimo, taj, sa mošusom Vučice, mi to gledamo da skupljamo od onih koji imaju više staža u toj alijansi, toj alijansi, alijansi, pa, znate, moram i srpski da uplatim časove, jeste srpski, ali puno mi za srpski traži, hoće 5 eura po času. Zamislite, engleski mi traži 4 eura čas, a srpski 5 eura. Pa to je moji 3 mjeseca skupštinskih ručkova. Ne mogu ja to sebi da priznam i ja na srpski ne idem. Ne idem na srpski. Engleski...